Više od 160.000 građana Novog Sada vakcinisano je prvom dozom vakcine protiv koronavirusa, a 70.000 njih je revakcinisano. Za 3,5 meseca koliko traje imunizacija u ovom gradu. Na Novosadskom sajmu je naša Sandra Zekić. Sandra, dobro jutro. Čuli smo da je u četvrtak zabeležena najveća gužva do sada. Marija, dobro jutro. Sa potpuno praznog Novosadskog sajma, evo ja izlazim iz jedne od ordinacija. Da, jako velika gužva je bila u četvrtak kada je bilo dozvoljeno i vakcinisanje svih onih lica koje nisu imala prethodno zakazano. Mislim da je čak i brojka od 160.000 premašena. Jer nam fali jedan dan statistika od petka. Juče se vakcinisalo takođe ovde na Novosadskom sajmu. A zašto je danas prazan sajam? Pitamo mog sagovornika Nenada Vukasa ispred Novosadskog doma. Zdravlja, dobro jutro, hvala vam što ste nam otvorili prvo sajam i eto imamo, da kažemo, za 78 dana čas da smo prvi put od početka imunizacije na potpuno praznom sajmu. Zašto je prazno danas? Pa danas je prazno iz razloga što je plan takav, e-uprava nije poslala zakazane, danas je dan predviđen za dezinfekciju, čišćenje ovog prostora, da nam se malo zaposleni, što kaže, danas odmore, relaksiraju. Mi smo ovih dana imali poprilično dobar odziv, nekih skoro 10-11 hiljada je u ova tri dana prošlo, imali smo tu mogućnost da građani dođu bez poziva, bez zakazivanja, vrata su bila otvorena, tako da smo imali negde preko 4.300 po danu svih vrsta vakcina koje su naravno. Koji je rekord, pitaće neko, kada je Novi Sad u pitanju, je li u četvrtak oboren rekord? Ja sam vas to pitala kad smo stigli, zato što je najveći red bio, išao je čak do druge ulice. Pa jeste, red je bio, mi smo imali malo više zakazanih u popodnevnim satima, naš rekord je tu oko 4.500, u četvrtak je bilo tu blizu oko 4.400 građana, što kaže da ovaj prostor ima taj kapacitet, jeste na oko to red, ali ti redovi brzo se pomeraju, prolaze, tako da mi možemo za ovih 10 radnih sati, taj dan smo u četvrtak ostali u stvari do 21. smo radili, svi koji su bili u redu stigli da se vakcinišu. Šta od sutra? Nastavljate ovde na Novosadskom, skali jedan Novosadskog sajma, vakcinaciju, revakcinaciju po selima, je li tako? Tako je, mi imamo tu dinamiku, taj plan, idemo i dalje, nastavljamo onaj program vakcinacije po kućama nepokretnih, imamo spisak od 700 građana koji sad očekuju vakcinaciju, prešli smo 2000 u kućnim uslovima vakcina, idemo u prigradska mesta, tako da ćemo u ponedeljak nastaviti ono što smo krenuli ranije, gde je bilo skoro također oko 2000 građana koji su vakcinisani u mesnim zajednicama, to je s prigradskim naseljima. Sutra idemo ovde sa revakcinom svih vakcina koje su dostupne kod građana kojima je pristiglo da se revakcinuje. I nova radna nedelja počne. Tako je. Hvala vam puno na ovom uključenju i što smo ušli ovde u zatvoreni sajam. Eto, čuli ste, nastavlja se sutra. Znam da će značiti svim novosađanima informacija da je danas Novosadski sajam zatvoren. Nije bilo planirano, pa eto, nadamo se da su čuli ovu informaciju ukoliko su planirali na vakcinaciju ili revakcinaciju danas. Toliko za sada iz Novog Sada.